Pomaže Bog, imam pitanje za Miroljuba. Ako može neki savjet za podsticanje rasta brade. Korigovao sam navike, imam 20 godina i trenutno koristim ricinusovo i eukaliptusovo ulje i aloju, ali od brade i brkova ništa. Što bi se reklo, nema ni pavučina. Bilo bi mi od koristi ako bi mogao da dobijem neki savjet. I šta misli o tome što se više briješ, brže će porasti? Prijatelju, ne treba ti brkovi i brade, treba ti pamet. Treba ti karakter, na tome treba da radiš. Kakvi brkovi i brade? Tačno je, ako se više briješ, brže će da raste. Uzmi pa se briji, pa će da raste. Ako ti baš to, ali ja se ne bi bavio bradom, da li raste ili ne raste. Bavi se zdravljem i karakterom, pusti bradu i brkove.